U ovo otuđeno vreme treba nam više druženja i ovakvih iskrenih susreta. Složili su se svi prisutni na 70. Feniksovom poselu. Upravo zbog toga tema posela je bila da se bolje upoznamo. Ova posela treba, ne moraju, ništa se ne mora u životu, ali bi trebalo da ova posela, tako je Ivana, posećujemo, da se družimo, da se upoznajemo, da osetimo jedni druge. Mnogi od prisutnih članova Feniksa i prijatelji iznosili su svoje kratke životne priče i prisećali se kako je to bilo na dosadašnjim poselima, a bilo je i novih ideja. Sva ta druženja nude plemenitost, nude nešto lepo među ljudima koje treba da ostane i dalje. Zato sam da se na neki način razmisli da se već sada to ovekovečuje, da se nekako stavi u pisanu reč, da ostane. To je bila velika kapitalje to Stare Pazove. Eto, zato sam, da ne ostane sad to zaboravljeno, neće biti dobro. Nek samo ako ostane kako dalje jedna vrednost za dalje generacije, što bi rekao Neruš, za daleko neko pokoljenje, za dalje generacije, onda ima pravu svrhu sve to skupa. Lepa reč i gvozdena vrata otvara. Stara je poslovica, ali lepa reč je i lek. Da, ja sam skoro od početka u Feniksu. Sa Feniksom živim. Ova družena, ova posela, zapravo da znači mi normalno družene, uvek nekog nađem novog, popričam ili jednostavno, što su rekli tetka Jelica, nešto naučim, čujem, zapravo da, i to je to, i na kraju izađem normalno iz kuće, kako se zove, družene, da, kao što sam i rekao, jeste lepa reč, otvara gvozdena vrata, lepa reč je za mene lek, ovo više lek, ovo jeste sam živim. U očekivanju dolaska Miodraga Miće Kostića u muzičkom delu učestvovali su Janče Merski, Borivoje Ljubinković i Dalibor Jovanović. Za mene je ovo, da kažem, prvi put, ali koliko vidim, baš su me oduševili i baš mi se svidalo. Šta ti se to dopalo ovde? Pa dopalo mi se zato što svako otvara svoju priču i srcem i dušom i razgovaraju o svemu, ali kod nas to već se ne viđa tako često. Znam da se rado zabavljaju i da im prija muzika i što se ne bi malo družili. Za razliku, na primjer, kad sviramo one profesionalne neke svirke, ovo je da vidiš da te ljudi vole, tu nema kod njih nekako foliranje, njihove duše su malo onako čistije nego naše i to mi jako prija i zbog toga dolazim. Sljedeće godine poselo će obeležiti 10. godinu od osnivanja i već sada se može reći da je postiglo svoj cilj.